Eto, dragi naši, dobrodošli u Eko obitelj. Evo našeg sinčića malog s nama, sad u ovom kratkom šortu. I evo, maleni je nahranjen, preslučen, sve što ide, da beba bude sretna i vesela. Tako je, i s nama je od danas na kanalu, još će biti starih videa, nema veze, ali novi videi idu van sa ovim tu predivnim. Danas je 9.6. Datum govorim da se znam kad je mali. Da, da je, čekaj, 8.7. je bilo. Da, 9. Danas je 9.6. i od 9.7. i od danas mali s nama je. Pozdrav. Ivane, hej, ajde pozovi ljude da se svi pretplate na naš kanal. Hajde. Zovi. Ivane. Ma, počuj se njema. Ivane, pozovi ljude da pogledaju svi naše videe. Hajde. Hajde. Može? Pa ipak si ti šef našeg kanala. Hajde, mi te moramo slušati. Ivane. Ja bi tu su prst. Ivane. Alo. Uuu, koji pogledić.